Ćao, danas sam želeo da vam predstavim moje omiljene novogodišnje filmove. Ja nemam bog zna šta novo da vam kažem, sve su to verovatno već filmovi koji ste gledali, ali ja to želao sam da podelim to sa vama. A najveći razlog u tome jeste što je neko od vas meni pisao u komentarima, mislim na Facebooku, da snimim ovaj video, tako da eto, odlučio sam se na to. Prvi na listi mojih omiljenih filmova jeste Harry Potter i to svi mogući delovi. Obavezno se Harry Potter prikazuje tu oko nove godine i do Božića, tako da ono, mislim da ide ili svaki večer i po jedan ili svaki drugi večer i ne znam tačno. Uglavnom ja to ne propuštujem, iako sam ih odgledao milion puta, mogu još milion, nije problem. Čak sam jednom, to je duše tad nije bila nova godina, to je bilo neki onako, ne znam ja kad, nije bitno. Skinuo sam sve delove i gledao sam ih cijel dan i cijelu noć, bez prestanka, od prvog do posljednje. Tako da obožavam Harry Pottera, ali nekako za novu godinu mi je onako, baš legne srcu. Sljedeći na mojoj listi jeste Sam u kući, ali oni delovi u kojima glumi Macaulay Culkin, nekako ovi drugi kojih ima, mislim da ima ukupno pet, nadam se da ne grešim, nekako ti drugi mi nisu zanimljivi, ova prva dva u kojima on igra su mi prezanimljivi i uvek ih gledam za novu godinu, bez obzira da li se emituju na TV-u, ako ih nema ja ih skinem i onda gledam jer ne znam, nekako mi nova godina bez tog filma nije nova godina. I sad jedan koji želim da vam predstavim, koji je jedan od mojih omiljenih, jeste Call Me Klaus sa Whoopi Goldberg. Ja ne znam da li ste vi taj film gledali ili niste, ako niste obavezno pogledajte. Meni je jako interesantan zato što ona radi, Whoopi igra tu jednu ženu koja radi u, to je kao TV shop nešto tako na tu foru, u vreme nove godine i ona zaposli nekog lika koji će to glumiti Deda Mraza, međutim, kasnije se ispostavi svašta nešto i ona dobije jednu potpuno novu ulogu, ali ja neću da vam otkrivam čemu se sve tu radi, šta se sve tu dešava, jer ako niste gledali, ubit ćete me zbog spoilera. Tako da vam baš preporučujem da pogledate ako niste, jer je baš super. E sad jedan crteni koji ste verovatno svi gledali i koji je verovatno svima već dosadio, meni nije, jeste Frozen. Dakle, nekako i Frozen bez nove godine ne može da prođe. Iako tu baš sve što ne poklapa skroz sa novom godinom, ali nema veze. Nekako je on super za novu godinu i ja se iskreno nadam da vi ne čujete moju mačku kako mi je uče kroz prozor, ali nema veze. Dakle, Frozen, ako onako imate malu decu, ne morate da imate malo decu, možete vi sami da ih gledate. To je moja preporuka za novu godinu što se tiče crtaća. Da ne bude da zapostavljam naše filmove, ja nemam naše novogodišnje filmove. Ja ne znam da postoji neki naš novogodišnji film, nisam 100% siguran. Ako postoji, pišite mi dole u komentarima da pogledam to. Ali dva filma, odnosno to nisu filmovi, to su serije filmova, jel tako da kažem, koji su nezaobilazni za novu godinu i koje verovatno svi gledamo, jesu Žikina dinastija i Hajde se volimo 1, 2, 3. To je nešto što stvarno uvek u tom periodu Nova godina Božić gledamo svi i uvek se emituje, tako da je to postalo, više su mi postali novogodišnji filmovi nego bilo šta drugo. Tako da, eto, to je moja preporuka i to je ono što ja gledam također pored svih ovih ostalih za novu godinu. Ako vam se ovaj video svidio i moje preporuke, obavezno ga lajkujte, dole u komentarima pišite da li gledate neki od ovih koji sam ja spomenuo i ako imate neke nove da mi preporučite, obavezno mi pišite i pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro. Ćao!